Pa nisam vidio da je neko uradio u ovim magičnim večerima. Pročitat ću poeziju jednog drugog pesnika, neću čitati svoju prozu. Radi se o Spasu i Komneniću Zisu, ako je neko čuo od vas. On je za mene bio nešto posebno, preminuo je 2018. godine. Po meni je ironiju neku, neki pesimizam doveo do savršenstva i nekako, kako bi njegove pesme nastavile da traju, evo, prilike da to učini. Pesma se zove Ako pita za mene. Ako pita za mene, a znam da neće. Reci da je kod mene sve po staro, da se dobro držim i da se zadnje godine na meni ne primeta. Da ponekad pijem i pravim gluposti i da me još uvek, zanimaju žene. Ako pita za mene. Samo joj nemoj reći da sam umro, da više ne jedem i ne dišem, da svoje trule kosti svake noći nudim psima kraj reke. Ni ti to ne bi znao da ne moraš. Ako pita za mene, smisli nešto slaže. Reci da imam stotine planova, da su neki dobri i da svakoga časa može da mi krene. Ili još bolje, reci da sam srećan, da nikada srećeni nisam bio i da joj ime nikad ne pomenem, ako pita za mene, a znam da neće.